Kakva godišnjica? Šta je to danas? Dejan Dragojević neće da čuje za Dalilu. Auto je uzeo zbog njegovih dugova. A ovako priča o Aleksandri. Pobednik Zadruge 5 izneo je detalje svog privatnog života van realitija. Naime, danas bi bila njegova godišnjica braka sa Dalilom Dragojević, a on je otkrio da ga to uopšte ne zanima. Šta bi danas bilo? Kakva godišnjica? Aleksandri i meni je 7 mjeseci, bilo pre 2 dana, godišnjica ne. Voleo bi da se vidimo u oktobru sljedeće godine da bude godišnjica, ali ona druga, nešto smo sahranili. Istakao je Dejan koji uživa u vezi sa Aleksandrom Nikolić koja je nedavno vadila silikone iz usana. Odlučila je da izvadi taj štetan materijal. Podržao sam je u tome. Sve je to izgledalo katastrofa, pod otokom. Sada to sve spada, dobro je prošlo. Sada se grlimo i imamo naš zagrljaj žirafa. Ali čudno mi je kada je vidim. Dejan kaže da se mnogo trudi da pokrene njihovu vezu. Ljudi se trude da to pokvare. Trude se da nerviraju nju ili mene, ali to nas ne dotiče. Svesni smo. Čime se odvojimo, mi se posvađamo, ali ljubav je jača. Ne treba da se udaljavamo jedno od drugog. Pozitivni su komentari i sa jedne i sa druge strane. Moje babe pozdravljaju Aleksandru, pitaju kako su. Danas idemo kod njih. Njeni me ne bi puštali, ali ni ja ne bih da se udaljim od nje. Ističe on i nastavlja o porodici. Sa Davidom provodim mnogo vremena, mnogo mi je lakše, znam kako mogu da zovem, nemam lažnog prijatelja. Brat, mama, tata, sestra. Krug ljudi koji mi odgovara. Svaki dan je turbo. Treba da idemo na neka putovanja, David i ja. Mislim da ćemo zakucati u nebo. Dragojević sada dobro zarađuje od YouTube-a, a od bivše je uzeo automobil. Od YouTube-a baš može da se zaradi za auto, telefon. Mene posle realitija zapratilo 150.000 ljudi. Dobar je to marketing, rekao je Dejan i nastavio. Uzeo sam automobil, nešto mora da se uzme zbog nekih drugih stvari. To je bila moja prva zarađena para. Uzeo sam ga samo da platim dugove. Prodao auto za koliko bude mogao. Mene ništa nije interesovalo, ali ne bih da mora da se deli imovina. Da mi neko daje pare da nosim patike, hvala Bogu, imam vozni park kući. Taj auto niko ne koristi, zbog čega bih ja plaćao tuđe dugove. Auto koji je bio moj će opet otići na tu stranu. Ali za moj početak neću da plaćam stara sranja.